Aí. Có em cái khôn chỉ cái món chiên đó. Ok. Một chiên bảy chiên tôi được. Được được. Ok. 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 Malo podigli vuole, malo podigli. Tenga, però... malo vuole. Čekaj. Ok. Bravo, bravo. On je najbolji 100%. Ok, ok. Najbolji, nema, ne, znači bez greške. Vidi se da zna da šiša. Vidi se, tačno da je. Vidi ovoga sa stomakom, tamo molim. Jo. Čekaj samo da popijem malo vode, samo malo vode da popijem. Samo malo vode da popijem. Čekaj. Dobre, dobre. Dobre. Sa strane to kec. Da. Sa strane kec. Yes. Dobro, vidi se da znaš šiš. Mama sa, mama sa. Bradu će mi posle, posle bradu će mi posle, znaš. Je, je. Je, je, ne, ne skroz, ma gdje skroz jebe mu niša. Na koliko? Koliko da bude brada? Da, da, nemoj skroz. Malo da ima, malo da ostane. Ne moraš baš puno, ali malo nek ostane. Nemoj to pozadi, glava, vidi, glava mi je pozadi katastrofa. Ne, da ne ide gore visoko, znaš, dobre, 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 jeste, pozadi mi je kod me neko lopatom udario, e, e, samo nek spušti, pozadi, pozadi nek spušti, pozadi nek spušti, a sa strane može da ide visoko. Gore, samo nek poravnja. Gledaj, jo, jo, majka. Dobro, odi. Super, super, super. Super. Kako šiša čovjek, ovo je neverovatno. Da, da. Recimo pozadi, on ne razumije me, pozadi, samo nek mi spušti, nemoj gore visoko. Odlično. Odlično, znači... Bravo, bravo. Šišaš, da. Koliko dugo šišaš? Idi zvodite još nekog da dođe. E, bravo, bravo. Života mi dobro šišaš. Znači, savršeno. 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 Vidi ga pravi. O, bravo. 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 E, šiške, dođe ti ovaj sa šiške. Šiške... Posle, posle, sa makazama šiške, znaš. Sa makazama šiške, sa strane. A, bolje. Da.
da. Posle, posle, kad ovo završiš. Ajde se. Jel' djela da pođeš? Čedim. Malo tu, još malo tu, ovaj prelaz. Okej. Jel' djela da pođeš? Sam je. Dobro, vidim da zna. Vidim da zna, znači neću ništa da priča. Znači vidim da zna. Ova djela da pođeš. Vidim. Ljude, bruke. Pošto ta linija se vidi, znaš, to je ovo, ostalo je dobro. Dobro je, dobro je, dobro je, ništa. E sad sa makazama još malo. Do you have cut short? Dobro je, samo još malo. Sa makazama, nemoj se mašini. Okej. Znači, savr, odlično. Super. Samo makaze. Super. Znači ništa nemo da pipaš. Ništa, super. Tu skrati i... Super, nemoj ništa više da bila, molim. Poravnjaj. Nek stanji malo, recimo nek stanji. To samo pomalo. Pomalo ovako. Pomalo neko. Šiške isto nek skrati. Bravo, vidi se da zna momak, znači nema greške. Da. I to je to. Dobro je. To je super. Bravo. Okej. Znači, nemam reči. Kozor. Znači, nemam reči. Znači, ne mogu da objasnim uopšte riječima kako to mešiš. To je nemoguće. Šiške mi skrati. Svaka čast. Ček samo da pijem malo vode. Samo malo vode da pijem, može? Samo sačekaj, samo da popijem malo vode. To ti sinim, jeli? Gdje nas ovo? Halo? How are you, man? Your father is very good. Very good, your father. Ajde šišam se, čućemo se after. Čujemo se posle. Šiša me ovaj, znaš? Ti mama gdje je njih? Boj. Kada ti mama gdje? Recimo, posle ću ga zvati, ajde. Recimo, posle ću ga zvati sad kad se šišamo se. Da, samo to gore da nekako nazav malo tim makazama i to je to. Znači nećemo ništa prečerivati. Bolje da ostane da ispravimo nego, ali dobro šišak. Ideš u teretanu recimo. Vidim biceps ubija. Da. Sa ovim posle. Da, to je ovo za razrijediš, jesu? Da. To posle razrijedi sati, malo to poravnja i to je to, nema. Jesu.
Bravo. Dragan Đema. Svaka čast. Vidi ga, ide u teretanu, jak je ko zemlja. Svaka čast, dobro, šišao. Jajkić. Moramo da otvorimo neki frizerski salon što prije. Samo da vratim. Šta kaže sin? Pozdravi ga puno. Šišam se, posle ću te zvati. Jednom, dobro. Posle ću ga zvati, recimo, šišam. Da. Ne mogu sad i da pričam da se šišam, jebi ga sam. Okay. Dobar je momak na taj sin. Okay. Da. Posaj. Znači, nemam reči, jedva čekam da se okupam, da to još da stavim nešto na kosu. Okay. Znači, veri dobro. Okay. A bolje. Veri dobro. Prezadovoljno. Tak samo, sorry. Ovde mi samo malo još. Ovde, ovo mi šiške i to je to. Little i finish. Tjer dvanje. Je. A je dvana. Tu malo, to i finish. Sve ja ti je dvanje. Od kako ću da crkam? Je. Ne znam šta piše, ali je. Okej. Ne znam, ali... Okej. Bravo. Very good. Very good. Very good. To je dobro, je li? Ne bi ja to više bilo ništa. To je dobro, ništa više. Okej. Znači, vidi malo šiške još, neki malo, to, vidiš kako da zna, razumije. Šiške sam, Okej. Još, malo samo šiške. Je, tu još malo nek strati. Tu još malo nek... Ja sam. A, dobro. Okej. Malo još šiške. Znači, nemam reči kako bi ovo objasnio isto. Znači, ne postoje riječi kako bi ga pohvalio. Tu samo malo te ošišnice. To je to. Bravo. Samo malo još. Ne diraj. Okej. Okay. Ništa više, nemo da pitam ništa. Ajde, šiške još. Okej. To je to. I bradu bi sad samo... Bradu samo... Da mi poravnja, recimo. Daj, šugje. Bradu samo nek poravnja, molim. Dobro. Bravo. Kako šiša, brate, znači, bez rijebe, ne mogu da objasnim, ozbiljno. Bravo. Dobro, nema više malo. Good. Ništa više. Molim te.
Samo to malo. Lik, lik, lik. Samo, yes, yes. Palja. Je, je, je. Samo pomalo. Ne, nije što nas samo mi. Tejs. Nikada pojedu. Nikada pojedu. Koje ti imaš brojeve? Da vidim. Ne, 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 ne. Okej, okej, moj, moj. Koje ima broje? Reci mi koje ima ove dodatke. Ti da fuzi, si mi zvijem li u sam pomica. Jeste, milimetar. Toliko. Toliko nek mi skrati, voliko, evo. Half. Pola. Do pola. Da, da. Može, može makar za malo. E, skrati mi to sve. Sa tim iskrati. Ma sve mi iskrati pa će porasti brada, ajde. Porast će brada. Čekamo da se odjavimo odavde da mi tu bradu...